tri dana bi veseli da se veselim i da igram, da gleda ceo narod. Tako je, Boga. Želim Boga da se ženiš, da što pre, da mogu još da igram, da gleda publika, da ti baba igra stara 80 godina. Čestitam mu Novu godinu i Božić. Čestitam ti Novu godinu, Boro, da živiš 100 godine sa mladom i prvo da imaš muško, da mu daš ime Duško. Bravo, bravo. Svaka ti tam, bravo. Dobro. Pozdrav za Bogu, Santana. Sine, da si mi živi 2000 godina, budi malo bolji nego što jesi. Pozdrav za sve ukućane, najviše za Mikija iz Maturna. Tata ti se oženio, da dođeš u Nemačku, kod tate tamo u Nemačku. Sa Macom. Gde si mu razredu, sreće ti Novo godina, gde si živi zdrav 100 godina. Svaka ti čast, brato, oduševio si na sve. Veliki pozdrav za tebe, za Macu, Mikija. I to je to, lepo se provedi, ne dosreš nam puno. Brate naš, mnogo te volimo, puno podrške imaš od svih. Vole te sva braća, želimo ti sve najbolje za Novu godinu i za Božić. Ljubimo te puno, drži se, najbolji si. Puno pozdrava, od svih imaš, od svih drugara tvojih. Ljubimo te, volimo te, sreća ti Nova godina i Božić, to je to. Boro legendo, gledamo te svaki dan, svaku noć, pun gas, samo još bolje, još više zezanja, još opušteno pevanje i to je to. Pozdravi na Mikija, pozdravi na Macu, Evrokrem Barabe rasturaju u 2018. godini, čekamo te, pozdravljamo te, srećan Božić, srećan Nova godina. Ćao, Borko. Brate naš, sretna Nova godina, Božić, da si vidi, moramo te. Ale Borazer, Vuja iz moje grupe, pozdrav za Vuju, vidim da nije mogu izgledati ni Bridges da bude tu, Resa, moj najbolji drugar, rođeni Borazer. Ili imaš ti neku poruku za njih? Želim puno zdravlja, sreće, ljubavi, da im se izvinim ako nešto sam loše radio, jebi ga, takvi su ovaj uslovi, ne mogu da se sudružim, takav mi je temperament, idemo do kraja, probat ćemo da izdržimo, nedostaju mi sve, svi, ljubim ih i volim, pozdrav Bore Santane. Hvala ti, Boro, idemo.